ode draga, a ja nemam ko. Pada kiša, a u meni suša, sve ode se, uništi mi to. Pada kiša, a u meni suša, sve ode se, uništi mi to. Padaj kišo, ne staj kad te molim, da ne vide na mom licu suze. Otišla je ona koju volim, otišla je i druge uze. Padaj kišo, ne staj kad te molim, da ne vide na mom licu suze. Otišla je ona koju volim, otišla je i druge uze. Otišla je ona koju volim, otišla je i druge uze. Padaj kišo, ne staj kad te molim, da ne vide na mom licu suze. Otišla je ona koju volim, otišla je i druge uze. Otišla je ona koju volim, otišla je i druge uze. Uvijek mi je bilo zadovoljstvo da predstavim našim gledaocima u svojim emisijama ljude koji imaju šta da pričaju, ljude koji imaju svoju neku životnu priču i koji su interesantni. Šetajući našim gradom i upoznavajući mnoge osobe, slučajno sam se upoznao sa gospodinom Smajom Bajrićem, čovjekom koji iznad svega obožava muziku. Smajo Bajrić je muzičar, pevač od rođenja, ali čovjek koji nije napravio veliku profesionalnu karijeru. To je bio i razlog da, eto, pozovem ga u moju emisiju da napravimo jednu običnu pravu ljudsku životnu priču. I danas ćemo ovdje u hladovini kafića Alo Alo u Bačkoj Palanci pokušati da ispričamo tu zanimljivu priču. Smajo, dobar dan i dobro mi došao. Hvala i vama također. Bih htio da se zahvalim što ste me pozvali u emisiju. Stvarno, srce vam hvala. Ja sam momentalno sam slučajno vas sreo i vi ste me upitali da idemo na to snimanje. Ja sam prihvatio od srca. Dosta se mi već dugo dogovaramo oko ovoga. I evo sad, kad prođe ova trema, ja sam rekao i u nekim dogovorima i razgovorima sa našim prijateljima, bilo bi dobro Smaju možda snimiti onako da ne zna da ga snimamo, jer obično kamera može da utiče i čovjek onako manju tremu ima kad peva nego kad priča. Ali da krenemo redom, Smajo, kako je to počelo? Rekao si mi, još kao mali voleo si da pevaš. Pa ja sebe znam, kao uvijek sam volio da pevam.
koje sam, kad bio sam klinac, mali sam, imao sam svoju možda jednu, ne znam, 7-8 godina, volao sam da pevam i neki sam hit od, ne znam, tačno i ne znam evo koji peva šta još i dan danas, evo Krčmarice, Rumena koruža, to sam bio baš ono mali kad sam pevao. I volao sam tako i da pevam, ali nisam nikada teo da nešto postavim nešto veliki, da budem neki poznati u nečemu. Nego sam lično za sebe više volio sam tako da pevam i da nešto uradim. Evo sad, po jedno vreme sam došao sam u stvari u Bačkoj Palanci 2002. I upoznao sam jednog čoveka, on je sad pokojni, Petar Uzorov. On je iz... Petar Uzorov je iz Bođana. Iz Bođana. Ja ga slučajno isto poznam. Da. On je bio pisac, tekstopisac, ne znam, nešto radio i tako. Slučajno sam ja sa njim se upoznao preko jednog kolege. I onda on meni je 4 pesme neke napisao, koje ja nisam baš ni... Nisu mi nešto, nisam u njima nešto vidio, nešto baš, ali sam jednu odvojio da bi snimio i na CD-u taj pesma. I, nažalost, kad sam ja tu pesmu radio, to moram da kažem, to mi je prva pesma koju sam ja otpeo u studiju kod Boci u Rumi. I ja sam došao kod njega ispred avlije, ispred kuće sam došao, ja sam hteo da ga obradujem, da mu pokažem kako sam tu pesmu radio. Među vremenu, on je znači nije više bio on pokojni. Preminuo. Da. I ja sam ušao u to, sav sretan da mu pokažem to i žena kaže, pa niste mi vidjeli na vratima, on je umro. Ja sam bio bez teksta, nisam znao što da kažem. Ja kažem, molim vas, mogu da pustim tu pjesmu, bar da čujete, tako da... Bilo mi jako žao, kad sam to čuo, mislim, kako da mi se to baš desi, razumeš? I tako da sam krenuo da radim druge pesme i onda sam upoznao Peđu Ljubenicu. To je bilo, ja mislim da je to bilo negdje pre 10 godina, 9, tako, ne znam tačno. I tad mi on, neku pesmu mi on predložio da ja to uzmem. I on mi to nekako mi neki tekst pokazivo. Nisam ja znao u stvari Peđu Medenicu koji je on. Čuo sam samo da peva onako i da je tekstopisac dobar i to nisam znao u stvari koji čovjek. I tad sam ja otišao kod njega kući, on meni to kaže, ovo ti dobra pesma, uzmite ovu pesmu. I onda sam se uverio u stvari da je on, uverio me u stvari da je rekao mi ovo, ja vam dajem tu pesmu. Ne sme niko ni da je slima, niti da neko da je presnimava, da ja pevam ništa, znači ona je vaša, to je to. I tad mi je bio nekako drag čovjek kad mi je tako to rekao, onda sam se nekako prihvatio sam, ali sam rekao, da bi mi vi otpevajte to, ne znam kako da otpevam, mislim, bilo bi malo čudno da ja otpevam, nisam znao šta, kako da je odradio. I onda kad mi je ono to otpeo, ja sam rekao, ja sam uzeo pesmu i drugi dan sam odmah, to sam ja vežbao i onda sam odmah drugi dan, ja mislim je treći, došao opet po te 4. Tako da sam evo već uradio negdje njegovih pesama, ja mislim jednu 14-15 njegovih pesama. U toku je drugi CD, imam 3 spota, sam izbacio skoro od tog drugog CD-a i nadam se da će biti završeno ove godine, znači drugi album da će biti završen. Smajo, dosta je tvojih pesama na YouTube-u i ima dosta ta posjeta, tako da možemo kazati da ti nemaš nešto puno nekih javnih nastupa, ali da ima dosta tih pregleda na društvenim mrežama. Pa, ja sam ja sam i zadovoljan. Mogu reći, zadovoljan sam, jer sam krenuo kasno jako i baš mi neke sam pesme, vrlo sam zadovoljan što sam stvarno to izbacio. Vidim da ima publike da se interesuju za tim pesmama, da su dobre i sad
kako će biti, to ne znam još, ali rekao, ja idem si, dalje, pa... Rekao si jednu stvar, ovaj, eto, da napravim te pesme i da napravim neke video zapise, pa jednog dana moja deca, moji unuci, da, neka da ostane, vide čime se da se bavi. Da ostane da uspomenu, eto, bar to ako ništa drugo. I reci mi, ovaj, kažu da u tim estradnim vodama tekstovi, kompozitori nisu baš jeftini. Kako ti prolaziš sa Peđom, ovako, drugari ste? Pa znate, ja njemu dođem iz Holandije i dam mu, kažem, ja poklon imam za tebe, i on kao, uf, danas poklon, ja njemu izvedim iz džepa USB onaj 2 GB i poklonim. I za USB dobiješ dve pesme. I on meni kaže, kaže, dobro, i on onda tako, njemu je drag taj poklon, nego da sam mu dao ne znam šta, a i meni je drago što ga je uzeo, razumiješ. Mislim, a meni je on drag čovjek, stvarno, ja njega jako puno cijenim i obožavam. Družiš se ti sa tim ljudima sa estrade često i ovako imaš i ovde u Palanci, imaš puno prijatelja. Kako to sve izgleda? Pa ja se stvarno osjećam jako, jako lepo. Ja kad ne budem ovde, na primjer, 2-3 mjeseca, meni je teško, ja hoću da dođem da vidim opet te ljude. Meni su svi dragi, uvek se sastavimo zajedno, uvek i me zovu, kad kuvamo nešto, kad pečemo, kad pravu nešto, uvek me pozovu. Baš mi je to drago. A usput onda i pevate? Pa i pevamo, da, normalno, kad su kafani uvek pevamo i tako, malo se družimo i... I u stvari lepo nam je. I reci mi, evo, rekao si i sam da rade se novi ti neki materijali, da ćeš da izdaš još nešto. Da li možemo očekivati da ipak preko nekih menadžera odradiš i neke javne nastupe, da nešto bude? Pa ja sam sad u pripremi toga. Da budem imaš mislim. Ovde i ekipu, imaš orkestar. Mi smo se nešto dogovarali. Verovatno ćemo sad kad prođe letnja pauza i snimiti neke muzičke numere uživo i da pokažemo i to. Pa oni su trebali biti ovde sa nama danas, ali su oni imali jedan poziv, imali su tezgu. Tezgu su imali, da, i onda tako da nisu oni mogli da dođu, ali su rekli ako kad se dogovorimo da će oni da budu tu, da ćemo odraditi nešto uživo i tako. Ja bih voleo isto tako da uradim ako budem, ako me budete pozvali, mislim, bit će mi čast da prisutujem u vašoj emisiji. Dobro, reci mi, Smajo, inače, šta još radiš pored ove ljubavi prema muzici? Kako se živi? Pa ja sam u Holandiji 24-5 godina. Ja sam po zanimanju moler. Tamo sam dobio diplomu molersku u Holandiji. Tamo sam se školovao za to i ja sam vrlo dobro radio taj posao profesionalno, imao sam firmu i onda kad sam počeo sa muzikom da se bavim, onda nisam mogao i to i ovo ne ide, razumiješ, i onda sam tako da sam to malo ugasio. Ponekad tako imam svoje ove klijente, kako bi ja rekao, tamo u Holandiju. Ostaviš mikrofon, uzmeš četku? Da, uzmem četku i farma. Meni ništa nije teško da radim, ja sam i radio i fizičke poslove sam radio u tovariše, imao sam i grupe svoje radnika i tako. Mislim, radio sam svašta u stvari u životu. Nije mi ništa bilo teško. Ja se ne stidim ni jednog posla da radim tako. Mislim, ipak da kažem, zadovoljan sam prema svemu što sam sve uradio do sada. E sad, počeo sam posvetim baš muziki, jer nekog imam veliku želju da to sve uradim, da to nekako imam jakog tekstopisa Peđu Medenicu i on mi je obećao i dao mi je jednom, to hoću da kažem, da mi je jednom prilikom, imao sam jako puno problema i stvarno nisam mogao dalje ništa da uradim. On me lepo zagrlio i kaže, pa ti imaš mene, čovječe Bože, šta se ti skiraš, ja ću ti ceo album napisati i da, kad budeš imao para, ako ne budeš imao, nije problem, znači. I tad mi je bio jako, iznenadio me kad mi je to rekao, mislim, znao sam da je on pre ovak dobar čovjek i sve to, ali
kad bi to rekao, onda sam ja nekako me podigo me da mogu da idem dalje. I tad sam i počeo da to opet nastavim, da završim te pesme. Sad radim kod Enđi Mavrića. Da, povezali ste se i sa Enđijem, Peđa, to je njegov stari saradnik. Da, to je on mene povezao sa njim. Ja sam Enđija znao pre Peđe. I tako da nismo se dogovorili u stvari, malo mi da iskreno vidim, bio mi skup i nisam se mogao dogovoriti, a želeo sam da mi on uradi nešto i ja sam upitao Peđi kaže nije problem, aj sa mnom radit ćemo. I tako sad sam i sa njim trebam dve pesme, skoro za ovih par dana treba da uradimo dve pesme još kod njega. I slušajući to što sad radiš, to meni onako liči na malo onu produkciju koju nekad što smo imali Južni vetar, ta ekipa, što je taj zvuk otprilike. Pa Sale Janković, on je radio za Južnim vetrom. I tu sam se ja preko jednog kolege čuo i rekao kao možeš sa njim da uradiš. Zvao sam ga, čovjek odmah pristao, slušao je neke moje pesme i onda je bio zadovoljan da, ja sam mu rekao da dođeš ovde u Bačkoj Palanci, da radimo spot. Ipak nisam mogao da nađem druge ljude da bi neko došao, čak ne znam ni odakle, iz Bosne ili na primjer iz Beograda, da dođe da ovde da snimimo taj spot. Ja sam tu pesmu imao Daću sve. Tu smo, baš smo ovde ugovarali tu pesmu Daću sve. Baš sam Peđi rekao hoću brzu pesmu, neku tako nešto. Napomenuo sam mu neke stvari i onda mi on je rekao nije problem, napričam nešto. I i tu sam imao pesmu već, ja mislim, ima je 3 godine, tako. Ja sam nju čuo, tražio sam lokal, gde bi ja to mogu da uradim. Pošto je ta pesma išla, spominjem konje, dukate, spominjem nešto veselo, razumeš. Ja sad tu je trebalo prostor da bude tako da bi ja to mogu da izvedem. I tako odem kod Mikela, odem ovde na ranč i vidim tamo lepo nešto, stvarno, fino. Ja sam se začudio otkud, sad kažem ovo baš da ja tražim. Ja sam njega pitao jel može da snimamo ovde, on je bio zadovoljan. Kaže kako da ne može, odmah mi je rekao. I tako sam ja zvao Saleta i ja kažem, Sale, ćemo praviti ovde, imam ja teren, imam ja sve ovde, ako može nešto napravimo. Kaže može brate, nije problem, samo reci kad. I tako da je on došao i tako da smo napravili to, sredili smo, jako sam puno zadovoljan. Izašlo je baš kako sam ja to. Ja sam to sve organizovao u stvari, da bude to tako. Ja imam jednu samo zamerku, što niste i Mikele udali harmoniku da je i on. Jer Mikele je fantastično svira, mogu biti pevati, prateće vokale. Ima i oni tu, on je u spotu. On je tamo onaj što... Ne, on je u spotu, svira i on. Samo se ne vidi baš on. Nije se lepo obuku, pa sam rekao... A ko je dama? E, ona je... jedna gospođa iz, ona isto pevačica, i ja sam nju našao, u stvari, preko Fejsa sam nju upoznao. Ja sam vidio, ona žena peva, i ja kažem, kad je već tako da peva i da vidim lepo izgleda, kosu dugu ima, i konj, ja mislim da je baš to, ja kažem, to bi mi baš pašalo, da bude taka devojka i da bar u tom spotu da bude tako kako sam ja zamislio. I tako da sam ja nju pozvao, ona kaže kako sad se radi, koja pesma. Ja sam je pustio to preko ovog telefona da sluša. Ona kaže može. Meni je bilo drago. I sad mi čekamo nju, znaš, tamo da dođe da mi snimamo to. Sale Janković kaže ti si stvarno legenda. Kao što? Kažemo, pa ti ne znaš ni ko je, ni šta je, ni hoće doći, možda neki kad i muškaraca dođe. Možda te neko preko smeji se lažno, onako se predstavi. Ja sam se uverio da je to taj, ja sam rekao, ma ne, ja kam 100%, znaš, dolazi, nije problem. I stvarno nas zove, kaže, evo tu smo blizu, nije imala neki 100 km i da smo mi čekali, je došla. Ja sam bio sad sretan kad sam je vidio. Došla je sa čerkicom i tako da smo se tu slikali i snimali. I tako da je to baš ono bilo lepo, bilo je. Gledaju me drugi, čude mi se svi, kako osmeh s lica ne silazi, a ja sretan kao malo dete, ko
Oda nisam sa ove planete, a ja sretan kao malo dete. Oda nisam sa ove planete, i daću sve, konja dukate, violinu staru prodaću zbog nje. A i ovaj zlatni lančić oko vrata, bit će moja svima iz inata. I daću sve, konja dukate, violinu staru prodaću zbog nje. A i ovaj zlatni lančić oko vrata, bit će moja svima iz inata. Gledaju me drugi, mada znaju sve, da ćeš biti moja pre ili kasnije. Gledamo se, ne trebaju reći, jer tvoj osmeh moju dušu leči. Gledamo se, ne trebaju reći, jer tvoj osmeh moju dušu leči. I daću sve, konja dukate, violinu staru prodaću zbog nje. A i ovaj zlatni lančić oko vrata, bit će moja svima iz inata. I daću sve, konja dukate, violinu staru prodaću zbog nje. A i ovaj zlatni lančić oko vrata, bit će moja svima iz inata. Daću sve, konja dukate, violinu staru prodaću zbog nje. A i ovaj zlatni lančić oko vrata, bit će moja svima iz inata. I daću sve, konja dukate, violinu staru prodaću zbog nje. A i ovaj zlatni lančić oko vrata, bit će moja svima iz inata. Bit će moja svima iz inata. Evo, pošto je tu i jedna dama, možemo malo i o damama da ne pričamo. Ne moramo sad o damama, pošto... To ćemo nasamo, ne ovako. Teo sam da, da navedem, pošto sam ja u BAP-u pre jednu, ja mislim, 10 godina, tako otprilike. Kad sam krenuo da nešto radim, ja sam... jednu pesmu od Šabana, Dva oka njenja, to sam ja teo da, to sam ja negdje u nekom studiju to otpevo i Sneg je opet snažena i to sam ja stavio na CD-u i pitao u BAP-u kod vas, sam pitao da li to može da se to emituje, da se to sluša malo. U stvari, teo sam da se uverim kako to zvuči, da li to dobro, da li nije, će to prihvatiti neko, razumeš. I to se slušalo na radiju, onda sam ja rekao, čekaj, imam ja pesmu dobru od Peđe, pa ćemo mi da pustimo Nesreću zagralim. Onda se to slušalo, ja mislim da je postala i hit tog meseca, da je to slušano baš bilo. Pevao si ti dosta Šabanovi pesme, teško ti? Pa imam, volim Šabanove pesme da pevam, i da su teške i to, ali... Ipak, volim njegove pesme da pevam. A bilo je i nekih pokušaja, ja sam negde, čini mi se, na YouTube ili negde neko je stavio neki tvoj pokušaj, onako sa gitarom, nešto, amplak. A to je moj sin, to je Remon. On je, on jako obožava Peđu Medenicu, on sve Peđine pesme non stop svira i peva. E to je i razlog da sam ja u muzici, da nešto ostvarim. Ako ne mogu ja, bar deca, razumeš, i tako. I on je tako uzeo gitaru i tako pesme moje i Peđine, on tako svira i kao, ajde malo da odradimo, da im kako to on svira. I on svira, on je tako, ja pevam, uživo smo to radili nešto. I onda, to smo mi stavili na Face, nismo stavili na YouTube, nego na Face smo postavili. I tako da je on baš aktivan, stvarno, on dobro sad i svira. I peva isto i hvala će on da bude nešto u životu, ja mislim tako. Kad smo već spomenuli sina, Smaju, da spomenuo porodicu, kako funkcioniše, šta je?
Pa ja sam rastavljen od žene, ove 7 godina tako. I ovaj, tako da je ona u Holandiju je tamo, ona ima, sa decom je tamo i mislim, mi smo u dobrom odnosima radi dece i sve. Deca već velika? Pa jesu, da. Deca su velike, završili su, već imaju sa dvoje, te završaju školu. I tako da je to sve, hvala Bogu, dobro. Dobro je sve. Dobro, i evo, Zmajo, kakvi su planovi onako, šta, o čemu razmišljaš? Pominjali smo već da ideš dalje, da napraviš još neki materijal. Ovaj, kako si ti zadovoljan sa sadašnjim stanjem? Pa mogu da kažem da sada ne samo ja, nego i svi ovi pevači, muzičari, ja mislim da jako imaju malo posla. Baš je ono, preko isto nije više kao što je bilo. I sve to umanjeno, jako puno, ne malo, nego jako puno. Svuda je stvarno ono teško, nije više kao što je bilo, narod je u velikoj krizi preko. I to se baš osjeti, ono, nije više kao što je bilo. Sad, kako će biti dalje, ne znam, ali što kaže čovjek već, ja sam ovaj, počeo i krenuo sam u tim vodama. I sad sam, ja sam u stvari, imam ovi 8 pesama koje još nisu izdate na CD-u i nisam to još sredio, ali to mi je sve materijal gotov, znači to je sve već ono, što kaže, plaćeno i sređeno. Jel treba puno novaca da bi se to odradio? Pa treba da, jako puno para. Zamisli samo da dođete iz Holandije, dođete ovdje sa autom da se vrati. Ovaj, samo eto to, a gde su druge stvari? Koliko koje treba da krećeš da bi to mogo podmiriti? Pa, tamo dok sam ja to radio, to je bio jako dobar posao, cenjen je tam to posao. To je od 25 do 35 evra po satu se tamo radi. I to se zaradi lepo. Ovaj. E onda ovde ovi napišu pesmu, kaže Smajlo, evo pesma i... Pa, tako je to bilo, da. Tako sam ja to i krenuo, tako sam tamo radio. I onda sam ja tu dolazio tu, kupujem pesmu i mada sam neke pesme i dobio kao poklon i tako. Imam i puno pesma kao poklon. Radio sam duet sa Draganom Šaulićem. On je mene pozvao, ovaj, to sam teo isto da navedem. Ja sam ležao u krevetu i on mene nazove. Kaže meni, ovaj, uvijek se on šali, na šta radiš, jesi ustao, naš, ono, ja kam sad, evo baš probudio se, u stvari sam spao, ajde, kažem, naš, počem nazva. Kaže on meni, imam jednu pesmu da radimo duet, hoćeš, sa Dragan Šaulić, on je malo i popularan čovjek, razumeš, ono, se kaže, ima dosta hitova, čovjek je koji piše pesme i tako. Ja sam, ovaj, kažem, kako da neću, znaš, ja, kamo da slušam pesmu, on meni počeo da peva pesmu na telefon, ja kažem može. Kaže, ajde odmah ustani, dođi u studiju, u Rumi, da to snimimo. Kažem, čekaj čoveče, ja ne znam ni tekst, ne znam ništa. Kako da ja to uradim kad ja nemam pojma ni kako, šta razumeš? Kaže, ne, možeš ti dođi odmah. Ja sam se sredio i sad idem ja, došao u Rumi, on me čeka tamo, ja kažem, u studiju. Ja počeo da pevam, i on se veseli i sad tamo kaže, joj, dobro je, brate, radio si ovo dobro. Tako da sam završio tu pesmu, znači nisam ni vežbao ni ništa, ovdje u studiju to smo radili. I kad sam ja slušao, meni to jako lepo bilo, urađeno je dobro bilo. I onda sam ja to i uradio spot i postavili smo na YouTube. I evo, stvarno je dobra pesma, mislim, ono, drago mi je što sam sa njim snimio to, baš mi je ovaj, drago duvet, jel ovaj, s takim čovjekom da uradiš ovaj, nešto kao ja, koji niko nigde nije poznat, razumeš, a i pa, tako. Morat ću Peđi predložiti, mogli bi vas dvojice nešto napraviti, šta? Pa ne znam se, ja sam njega pitao jednom to u šali, razumeš? U šali sam ga pitao, ma pusti me, kaže.
Nema žurni, naš pun je puno veliki, a mali, znam, ne ide tu. Da se ne, pa nema veze, vi snimite samo audio. Audio. Dobro, ovaj, pa evo, ja se nadam, eto sad, to već više ne možeš da porasteš ovako fizički da budeš kao Peđa visok, ali ja se nadam da možeš bar da ga stigneš u toj, u tom delu. A on je jak pevač, on je sad zvezda, on je, hvala Bogu, drago mi što je tako. On je stvarno ovaj čovjek koji je uspio u životu i da mu da Bog da bude još uspješniji. Meni je stvarno drago što je on i što imam njega, razumiješ. Takvog čovjeka da imate, ovaj, to je stvarno ovaj, jedan uspjeh u životu. Dobro, Smajo, evo, meni je drago što smo ovu priču ispričali. Mislim da će i našim gledalcima biti interesantna. Ja ti želim da, da rasteš i porasteš i da ostane iza tebe dosta ovih dobrih numera. I još jednom bi ti se zahvalio što si bio moj gost. Pa ja se vama puno zahvaljujem od srca svima u BAP-u. Ovaj, meni ste, meni je jako puno drago što ste me pozvali. Ja stvarno sam oduševljen. Kad ste mi pozvali, ja sam ovo iznenađen bio, razumeš, ono, bilo mi drago da budem vaš gost. Ako bude trebalo nešto uživo, i tu sam, ovo nije problem. Volio bi isto i da to uradimo, jer tako da bude nešto, bar ajde da nešto uradimo, ako može. Hvala ti. Hvala i vam. Šta da radim, ostavi me ženata. Srce moje još je voli, a duša se s tugom bori. Ne znam, druže, šta da radim, ostavi me ženata. Srce moje još je voli, a duša se s tugom bori. Ne tuguj zbog nje, pun sve žena. Prava ljubav mora doći i tvoja će tuga proći. Ne tuguj zbog nje, pun sve žena je. Prava ljubav mora doći i tvoja će tuga proći. Ću, druže stari, da prebolim ljubav tu. Teško mi je zato patim, ona neće da se vrati. Pokušaću, druže stari, da prebolim ljubav tu. Teško mi je zato patim, ona neće da se vrati. Ne tuguj zbog nje, pun sve žena. Prava ljubav mora doći i tvoja će tuga proći. Ne tuguj zbog nje, pun sve žena je. Prava ljubav mora doći i tvoja će tuga proći. I tvoja će tuga proći. Ne tuguj zbog nje, pun sve žena je. Prava ljubav mora doći i tvoja će tuga proći.